Ma chi sono formati? Ma vi tocco la trovizia? Vai, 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 vai
Gdje si ti nalazio? A ti si na terasi, a ja rekao šta je da te... Nema veze, nema veze, nisam. Да, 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 да
dajem loptu. Taman tako. Ali je ovo, šta je ovo? Ovo je igra, napravi, odiću. Ovo šut.
Bill Maj. Pa, Dino, gdje? Grupira. To mora, to kad zna da će dobiti. Ja bih rekao da je zadnja utakmica, pa ajde, koga šalje to bi. Treba nekog gluti, to radi ovu zvuku ili izda, već. Ne ide u gol. Čači? Ote. Ote. Ti gledaj što? Ti jeste nije gotovo. Možeš što je ovdje tako napisati? Ovo je nama ljudi. Ovo nisam nije. Ovo je legno. Kako da li šalim? Ali on isto, to je sve. Da, Leo, sad dajem 1000 puta tako. Te koji je to dao? Evo ovaj ovdje. I omladinac ti gubi. E. Oni fekaži teško mogu doći. Borci vam. Mi smo tamo vrtili i neće više imali. I na kraju jedan su izvukli te potle i taj bol. Pa da se upoši da ono da ono. Bravo. Idi Ugo, idi na njega. Vole napred, napred! Ajmo dalje, ajmo dalje.
Ok. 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 Ok.
Bravo.
Tako je Mitrović. Mitroviću! Mitroviću, čuvaj se drugog žutog! Ole, reci Mitroviću da drugi žuti da vodi računa. Da, gledaj! Golmanu tamo. Izađi! Izađi! Ne davi. Nema kome na, šta pritiskaj? Pritiskaj! Kapitenski. Ajmo, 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 ajmo,
That's
Šta dođe vam? Ne, šta dođe vam? A što ne sviraš, bre, majmune jedan? Svira, bre, tako. Ili da ga čupa? Ovo, bre! Uzimo ga iz tebe. Ne. Kako radiš ti, Studio? Ej, ej, Studio! Ej, Studio! Ej, Studio!